prvi put u televiziji Pirot. Deca su se najpre upoznala sa načinom rada naše televizije. Objasnili smo im kako izgledaju naši sastanci i kako određujemo temu kojom ćemo se baviti. Saznali su kako se pišu vesti, a upoznali su i urednika Zorana Panića, direktora televizije Pirot Vladimira Veljkovića, službu marketinga, a potom im je Denis Ranđelović, novinar, pokazao i kako nastaje televizijski prilog. Dragan Glišić pokazao je mališanima kako se realizuju emisije, a Daniel Kop i Miloš Manić otkrili su tajne snimanja, kvalitetnog zvuka i dobrog kadra. Želeli su da se oprobaju u ulozi novinara. Ja sam Tara Petrov i idem uz Marko. Ja sam Marko Mitić i idem u vrtić Zmaj. Pitali smo ih šta im se najviše dopalo u televiziji Pirot. Veoma lep studio, verujem da vam lepo da ovdje radite. Najviše mi se dopalo tamo onaj deo za montažu, što to mi zanima i tako posao ja volim da imam kad porastem. Dopalo mi se sve što smo vidjeli, dopalo mi se marketing tim. Ja bih volila da se bavim marketingom kad odrastem. Dopalo mi se i produkcija i ovdje u studiju je jako lepo. Meni se dopalo studio. Šta ti se najviše dopalo u studiju? Zato što snimaju neke zabavne, no, mislim. Meni je najzanimljivije kamere, jer ja sam rođena iz kamera. Kako si to rođena iz kamera? Pa, od malena sam htjela da idem po televizijama i učiteljica me je pratila svugde. A mališani su nama, ali i vama pripremili iznenađenje, recitacije o dečijim pravima. Ovo je njihova nedelja. Imam prava da živim, imam prava da dišem, prirodi da se divim, učim da čitam i pišem. Nepravdi stavljena tačka, čuj me odrasli svete, neću da budem igračka, hoću da budem dete. Poziv dobrim ljudima, dobrota je veliko zdravlje. Oni koji imaju i mogu, ne mogu biti spokojni sve dok ima onih koji nemaju i ne mogu. Naše malo može biti mnogo za one koje nemaju ni malo. Zakucajte ponekad na tuđa vrata, ne da tražite, već da ponudite pomoć. Nisam miš, ja moram nesrećan biti, jer nisam miš, ni kuče. Nema ko da me zaštiti, kad me odrasli tuče. Al sa zakonom šale nije, moja su prava sve šira. Niko ne sme da me bije, ni da me maltretira. Počinje i tata da shvata suštinu dečijih prava. Među nama je sve manje rata, moj se stav uvažava.